više fudbala. Da li si probao novu aplikaciju Mozart? Veliki pozdrav poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno, ovoga puta specijalno izdanje podcasta iz Keca u dvojku, izlazi na Boxing Day, naravno jedan od omiljenih dana tokom godine svih ljudi koji prate engleski fudbal prevashodno, naravno ima tu i košarke, igra se Euroliga, igraju se utakmice i za vikend, mi smo vam pripremili kao i uvek 5 tiketa, mešali smo malo i utakmice i od vikenda i što se tiče Boxing Day-a, imamo jedan specijal samo odbojku i jedan specijal samo engleske niže lige. Kada je u pitanju prethodna nedelja, na onom najsigurnijem tiketu nije došao AZ Alkmaar dvojka, Janča, ono što se desilo, da. Inače najbrži crveni karton u istoriji Eredivizije. Eto, golman je inače, ko ne zna, u 5. minutu je golman AZ Bizot dobio crveni karton i naravno da je sve palo u vodu. Doduše, jedan momak je u komentarima predvideo da AZ može da kiksne i svaka čast, jedan od retkih koji unapred zaista kaže nešto što mu je sumnjivo, a ne da naknadnu pamet ima, ali u svakom slučaju, opet, koja situacija je dovela do toga da oni ne pobede, zaista bizarna, ali eto, dešava se i to je fudbal i eto, to je kladionica na kraju kraja. Zamalek takođe nije pobedio, Zamalek i Al Ahli su najveći klubovi naravno u Egiptu, Al Ahli je ovog vikenda pobedio sa, čini mi se, 4 ili 5-0, tako nešto, dok Zamalek je odigrao 0-0 pred svojim navijačima i sada već ima ozbiljan zaostatak, ostali sigurni parovi su došli, Inter je došao, Kets, onako rutinski, sa sve predavanjem lopte za 11-terac 17-godišnjem igraču. Leipzig je dobio uz 3+, Bayern je izgubio od Barcelone u Euroligi, Marseille je dobio, Vitesse je takođe triumfovao, dok je i Astra savladala Klinkeni na onu kvotu 1.57. Kada su u pitanju ovi ostali tiketi, što se tiče tiketa sa golovima, tu smo dosta dobro pogađali, nažalost Everton, Arsenal, gol, 3+, ali ko je mogao da zamisli onakvu utakmicu? Najgora utakmica ove sezone, ako ne i duše, ali ajde. Da, definitivno. Levante Celta je došlo, Fulham Leeds je došao, Newcastle Palace, kao što smo i najavili, od 0 do 2 očekivano. Zatim Tottenham Chelsea nije došlo, gol 3+, Schalke Freiburg je na kotu 2 došlo, gol 3+, bez problema. I Lecce Bologna je takođe došlo u gol 3+, došlo i u na kraju i u 5+, bilo je 2-3, ujedno ti si pogodio dvojku na Bolonju, došlo je još i Eibar je rutinski savladao Granadu, Betis Atletico je došlo gol 3+, na 2.60 i Udinese Kaljari je takođe došlo u gol 3+, kvota je bila ukupno na toj utakmici na gol 3+ je bila 2, što je prilično iznenađenje s obzirom na to kako igra Kaljari. Da se odmah posvetimo utakmicama koje slede, utakmicama koje se igraju za Boxing Day, tiket od 1000 dinara sastavljen od 7 parova koji se igraju 26. decembra i samo jedna košarkaška utakmica koja se igra dan kasnije. Janča, izvoli. Otvorit ću sa Tottenhamom, koji je zaista odigrao slabo protiv Chelsea-a. Eto, nije došao gol 3+, mi nismo baš smeli da tipujemo tu konačan ishod. Chelsea je dobio 2-0, ne mogu reći rutinski, ali Tottenham baš nije odigrao kako su ljudi očekivali i da me neko pitao za gol 3+, pre meča, da li je Tottenham taj koji neće dati gol, zaista to ne bi baš verovao. Ali eto, na svom terenu Mourinho je i drugi meč izgubio od kako je seo na klupu Tottenhama od svog bivšeg kluba. Dakle, jedina dva poraza doživio od Uniteda i od sada od Chelsea-a. Očekujem ipak da će dobiti Brighton, jer kvalitetniji su, mada Brighton zaista igra dobro ove sezone od dolaska Pottera. Igrom slučaja komentarisao njihov meč protiv Sheffield Uniteda, izgubili su 1-0, Sheffieldu su poništena 2 gola i nisu me impresionirali. Mada Sheffield je zaista specifična ekipa ove sezone, o njima baš može da se priča dobrano kako uspevaju, eto peti su trenutno na tabeli. Ali kažem, Brighton me nije impresionirao i na kvotu 1.60, Tottenham je opet domaćin, treba to iskoristiti jer zaista opet su kvalitetnija ekipa. Do duše Son je dobio crveni karton, 3 utakmice je dobio, dakle propustit će ovo ludilo novogodišnje. Vraća se, čini se, 11. januara da to je veliki problem s obzirom to da je tri utakmice do 1. januara. Tako je, ali mislim da i bez Sona trebaju na svom treneru da dobiju Brighton.
Možda je to prilika za Mouru da se malo probudi i dokaže, ili da izvuče i Mourinho Eriksen, ajde sad, da ne ulazim u taktiku, ali mogao bi neko da bude adut. Umesto Sona, u svog slučaju na 1.60, mislim da bi Tottenham morao da dobije, brate. Moj prvi par, Aston Villa, Norwich, gol 3+. Ne igramo u principu ovakve tipove na tiketu od 1000 dinara, međutim, ova utakmica zaista, ako je nešto, onda treba da ide u golove. Konačan ishod, iskreno ja bih igrao Keca, bez obzira što Villa ume onako i neprijatno da iznenadi, ali golovi su onako najsigurniji. Norwich igra ofanzivno, Norwich voli da igra ofanzivno, baš kao i Aston Villa. Ni jedni ni drugi ne mogu da se pohvale, bog zna kakvom odbranom tokom cele sezone, i jednostavno golovi su onako prvi tip kada vidite ovaj par, a kvota nije uopšte loša, 1.72. Evo sad jedan par, verovatno će biti tu podeljenih mišljenja, Manchester United, Newcastle, Cats 1.40, posle onoga što se desilo Manchester, ili kako god to da nazovem, protiv Watforda za vikend. Morali bi da se iskupe protiv Newcastle, opet ekipa sa dna tabele, čudljivog Newcastle koji je imao... Misliš da će prestati da budu Robin Hood? Pa ne znam, ja očekujem, zaista. Manchester... Ja se ne bih usudio, evo, iskreno, ja se ne bih zato usudio kažem, ovo da igram, zato si rekao, ali oni mišljenja. Ne znaju da igraju, Newcastle će da se povuče kao i svi manji klubovi protiv Uniteda, United na to ne zna da igra, doduše moguće je da će Pogba da počne utakmicu, onda bi to moglo da izgleda bar malo drugačije. Pa ja očekujem Pogbu, to sam i hteo da kažem, opet dobijaju na kreaciji na sredini i... Trebalo bi to da dobiju, iako si u pravu, više svima jasno da kaže neko da Manchester igra Ligu šampiona, daleko bi dogurao. Oni imaju ove jače tip igrača u napadu koji je idealan za kontre. I dakle. James, i Rashford, i Martial, pa idealni. I Lingard, pa dobro, ajde Lingard, daj sad, on je posebna priča. Dobro, ali... To da izuzmemo njega iz te priče, ali zaista ova tri fudbalera kada igraju na kontre, Manchester izgleda odlično, ali kada oni trebaju da budu ti koji napadaju, sve to izgleda mnogo drugačije. Naravno, na Old Traffordu su favoriti protiv Newcastle-a ogromni, ali jednostavno sve ono što smo gledali u ove sezone je onako da staviš bar mali znak pitanja pored tog Keca. Da, naravno. Ali 1.40 je kvota, Newcastle igra dobro u posljednje vreme, eto, dobili su Crystal Palace, ali tu se... baš teške utakmice za gledanje i tvrde, i u pravu si, ovo je vrlo verovatno neko novo mučenje Manchester Uniteda, ali ja očekujem trijumf, eto, pa da vidimo baš da li ću biti u pravu. Dobio ih je Newcastle, inače kreće polako druga runda Premier Lige, Newcastle ih je dobio u oktobru 1-0 na St. James's Parku, ali očekujem revanš, eto, šta da kažem. S obzirom da si ti prvi birao parove, da si birao ove najsigurnije mečeve iz Engleske, da napomenemo, ja sam morao da se preselim u Belgiju, takođe se igra kolo 26. Dva para sam izdvojio iz Belgije, spojit ću te dve utakmice. Genk Eupen je Kec 1.45, Genk jeste izgubio od Anderlehta, ali uzmite samo obzir, Anderlehtu su se vratili neki igrači za tu utakmicu i baš sam sedeo sa prijateljem koji je igrao Kec X na Anderlecht je bio 1.46 na toj utakmici, inače je igrao Kec i 2+ na Watford. Da. Kvota je bila 6.5. Kaže, ceo vikend sam bio ubeđen da to United dobija, kaže, onda sam ustao nedelju ujutru, pogledao izjave igrača Watforda, video, kaže, koliko su napaljeni, i kaže, odigrao sam Kec i 2+, pokazao mi tiket, sedeli smo, gledali smo prvo polovreme Tottenham Chelsea. Ovaj, i uzeo je na kraju pare, jer sam ja baš gledao da li će Anderlecht da dođe, Anderlecht došao Kec na kraju 2-0 protiv Genka, ali Genk je svakako veoma kvalitetan tim, čak i kvalitetniji od Anderlechta, ali eto, jednostavno se pogodilo te nedelje da se neki igrači vrate u tim Anderlechta i da odigraju možda i najbolju utakmicu kada je defanziva u pitanju tokom čitave ove sezone i na kraju nisu primili gol, ali to znači da Genk sada mora da se iskupi. Neuporedivo su jači od Eupena i to je zicer na 1.45, a druga utakmica je još veći zicer, klub Briž, Zulte Varegem, 1.25 je kvota, zaista bilo kakva dalja pojašnjenja nisu potrebne. Da, Lazar je rekao, ja sam izabrao ovi iz Premier Lige zicer i naravno ne bi se našli na tiketu 1000 dinara da je regularno kolo ni Manchester, pa vrlo verovatno ni Chelsea koji ću sada spomenuti, mada zaista sam mnogo više ubeđen da će Chelsea dobiti
Southampton, 1.38 je kvota. Eto, ovako kada pogledaš na Boxing Day, da li će svi ovi na papiru favoriti baš pobediti, niko ne može da garantuje. Ali Chelsea mi je, pa dobro, i najsigurniji možda proti Southamptona, mada i Chelsea igra, tačno mlada ekipa, vidi se, fenomenalno su odigrali proti Tottenhema. E, treba, ja samo hoću to da spomenem, kako je Lampard postavio taktiku. Da, da, nadigrao je Mourinho, prvo poluvreme... Sa tri štopera, dva beka, Kanteom, Kovačić uz njega i tri igrača napred. Hvala, lepo, doviđenje, prijatno. Ali nadmudrio je Mourinho, apsolutno ga je nadmudrio, pogotovo prvih 45 minuta. Ajde sad, ali mislim da Tottenham nije imao nijednu šansu. Mislim, nisu imali šut u okvir gola. Da, da, da. E sada, eto, kiksnuli su, a pre toga su izgubili od Bournemouth kući 1-0. E, ta taktika ne može se igrati protiv Southamptona, naravno. I Southampton je onako, evo, prošlo kolo 3-1 dobili Aston Villa na gostovanju, mimo nekih očekivanja. Opet pre toga izgubili kući od West Hama i pre toga od Newcastle na gostovanju. Dakle, zaista ekipa onako neverovatna, ali verujem da je Chelsea favorit. Na kraju kraja dobili su ih 4-1 u prvom delu sezone na gostovanju. Abraham je tada odigrao odlično. I zaista, ovo mi je možda ipak najsigurniji par od ova moja četiri, Chelsea Southampton. 1.38, čak i pristojna kvota. I moj poslednji par na ovom tiketu igra se 27. decembra u Moskvi. CSKA dočekuje Armani Milano. Kecu hendikep 1.90, naravno, hendikep je 8.5, to kako igra Milano u poslednje vreme i ta kardinalna treća četvrtina, pardon, ako im se ponovi, zaista mislim da to ide u 20 plus razlike za CSKA, a ne u 9-10 razlike, jer Milano je od poslednjih, pa recimo, 5 ili 6 utakmica na 3 primao preko 30 poena u trećoj četvrtini. To je nedopustivo za jednu ozbiljnu ekipu, a protiv CSKA bilo kakav pad u igri tokom utakmice, skupo će vas koštati da izgubite onako ubedljivo, pa videli smo, evo, na kraju krajeva Zvezda se držala poluvreme, krenula treću četvrtinu, došla na, čak i povela valjda, 56-55, i onda je usledilo pomračenje, jer jednostavno CSKA ima takav tim da može da, dobro, da vas uništi, a pritom još i Mike James koji ima želju da se osveti, pošto je njemu rečeno da nije potreban Milanu, dakle, igrajte i Jamesa plus. Da, a pogotovo u strašnoj formi proti Zvezde i Efesa je pogađao svašta. I poslednji par, onako, Leeds, Preston, Cats, ovo sam malo stavio onako iz inata, što se kaže, Leeds protiv Cardiffa, šta je uradio. Preston je dobar ove sezone, peti su na tabeli, dakle u play-off trci, doduše ima još pola da se odigra, tačno smo na polovini čempionšipa. Leeds se odvojio sa West Bromom, ne može i dalje da se tvrdi da će proći, da će izboriti direktno Premier Ligu, ali miriše na to. U svakom slučaju, favoriti su protiv Prestona, 1.38, možda malo i podcenjivačka kvota prema Prestonu. Mala je kvota. Mala je kvota. Definitivno nije baš dubiki lic. Za derbi kola, mala kvota. Tako je. Tako da je tu, eto, vama možda neki znak pitanja, ako nećete da se bavite ovim kvotama, ovom kvotom, onda preskočite. Dakle, lic bi trebao da dobije, ali za ovu kvotu nije baš to tolika sigurica. Bilo je 1-1 u prvom delu sezone. Prošle sezone ih je Leeds dobio 3-0 na svom terenu. Eto, izgubili su od Fulama 2-1, to smo bar uhvatili gol 3+, u prošlom kolu. A imaju dve utakmice gde nisu dobili i to je, tako je. I to znak je isto upozorenja za njih i moraju da odigraju maksimum. Pogotovo šta im se desilo prošle sezone, gde su isto ovako bili prvi, drugi i na kraju ušli u play-off gde nisu prošli i nisu stigli u Premier Lige. Još jedna takva sezona bila bi pogubna, čak ne znam ni da li bi Bielsa ostajao, ali dobro, o tom potom. Ukupna kvota na ovom tiketu je 25,27, idemo na prvi humanitarni tiket od 500 dinara, naravno, ponavljamo još jednom, gledaju ljudi, dolaze i novi gledalci koji nisu upućeni, vi izaberite šta vam se čini kao dobro, jer da mi možemo da pogodimo 100% parova, zaista sedeli bismo negde na Karibima, a ne bismo
predlagali vama šta sve možete da odigrate, jer nemoguće je zaista pogoditi sve i ovo je na osnovu statistike, na osnovu stanja u ekipama i tako dalje i tako dalje. Da kažem, pređemo na drugi tiket od koji igramo za 500 dinara u humanitarne svrhe, Standard Gent Gol 3+, prilično dobra kvota 1.87 s obzirom na to kako igraju i jedni i drugi, naročito Standard. Standard manje više voli da se takmiči sa protivnikom, da napada, da igra otvoreno. Gent je takođe tim koji svakome može da da gol, a protiv Standarda ja mislim da ni jedna ekipa u Belgiji nije sigurna da neće primiti pogodak. Standard koji je na poslednjih 5 utakmica dobio 4 crvena kartona, ali pored toga su uspevali na svakoj utakmici da daju gol i dolazi gotovo uvek gol 3+, tako da u ovom derbiju vredi probati na 1.87. Ja bih odigrao gol 3+ na Bournemouth Arsenal. 1.80 je kvota, ajde da vidimo kako će to izgledati sa Artetom. On ne može sada da promeni u roku od koliko 4 dana ništa u odnosu na ono što smo videli u nedelju, a to je ništa. Dobro, valjda može da promeni bar nešto u odnosu na ono od subote, jer ako ne promeni, to je... Je zaista bilo strašno, ali Arsenal znamo da ima napadački potencijal strašan. Bournemouth je malo, nije ekipa od prošle sezone, kada su bili sposobni svima da daju i gol i dva. Wilson ne igra takvu sezonu, eto, sad ostaje dilema, ako je zaista imao ponude ono letos i prošle zime od nekih jačih klubova, možda je trebao tada i Bournemouth da ga naplati i on da naplati svoju dobru sezonu. Na poslednje 4 utakmice izgubili su 3 i jedinu koju su pobedili na njoj su dali gol, a to je Chelsea na gostovanju. U prvom delu sezone Arsenal ih je jedva pobedio 1-0 na Emiratesu, ali sada baš očekujem goleadu i valja probati na 1.80. Očekujem da Arsenal se probudi i da da minimum 2 gola. Eto, možda bi predložio i gost 2+. Moj drugi par, Barnsley West Bromwich Albion, dvojka, 1.75 je kvota na lidera na tabeli Championshipa, koji u gostima ove sezone od 12 utakmica ima 8 pobjeda, 3 remija i samo 1 poraz. Barnsley je u zoni ispadanja, Barnsley generalno kada se pogledaju sastavi timova ne bi smeo da napravi bilo kakav problem West Bromu, a kvota 1.75 zaista je nešto što treba probati, pa ako West Brom odigra na svom nivou, nema sumnje da će tu dobiti rutinski, onako sa nekih 0-2. Rutinski. Biće teško, bit će 0-3. Da. Leicester-Liverpool, ne možemo za Boxing Day da propustimo ovaj derbi. Znači, ovo je tiket samo koji igramo za Boxing Day. Da, odvojili smo u odnosu na vikend, to je sledeći tiket. Dakle, derbi apsolutno, prvi i drugi igraju. Gol 3+, moram da stavim i da uživam u utakmici, verujem da će mnogi odigrati slično, jer jednostavno ovde sada predlagati neki fiks je nezahvalno. Lično, apsolutno ne mogu da očekujem ni da će Liverpool pobediti, nisam siguran i da Leicester može da pobedi, ali bukvalno je sve moguće, a jedino su nekako golovi izvesni. Pustite najave što je Rodgers nešto izjavio da bi čak odmarao Vardija protiv Liverpoola, jer mu je neophodan odmor, to protiv Liverpoola sigurno neće uraditi, čak ne ni zbog... Neće hteti Vardi. Neće Vardi dozvoliti, ali čak nije ni zbog odmaranja svog najboljeg igrača ili jurnjave za prvim mestom, već jednostavno on kao bivši trener Liverpoola, šta bi to izazvalo i u javnosti da odmara protiv Liverpoola najboljeg igrača i najboljeg strelca ligi. Mislim, naravno, ne razmišlja Rodgers više u Liverpoolu, šta više, verujem da bi bio srećan da ih pobedi, ali neće odmarati Vardija i opet videli smo Vardija da je sposoban svakome da da gol. Ajde, ako ćemo i statistički, poslednjih 5 utakmica došlo je gol, a 4 su bile gol 3+, u njihovim međusobnim duelima. Leicester ima čvrstu odbranu, ali koja odbrana može da zaustavi Liverpool? Dobro, Flamengo je uspeo u 90 minuta, ali... Ipak dobro, ali to je bilo ipak drugačije. Ne, šalim finale, se, naravno. Svetskog klubskog prvenstva i tako dalje. Liverpool nije igrao kao što uobičajeno igra. Ima tu dosta faktora, šalim se, naravno. Lično ću odigrati sigurno gol 3+, i uživati u ovom apsolutnom derbiju. Dakle, to je u četvrtak u 21, onako poslastica izdvojena, večernji termin za uživanje, zaista. Moj treći par, ja ostajem u Championshipu, Reading, Queen's Park Rangers, 3+,
mislim da je ovo poklon kvota. 1.70, QPR na 23 utakmice, ima gol razliku, a šta misliš koliko? Ne znam, 33, 37. 37, 44. Dakle, 81 gol na utakmicama Queen's Parka pada na prve 23 utakmice, na Reading na 22, ima 28, 27 gol razliku, ali ima i 6 bodova manje. Dakle, iako je bio pozitivnu gol razliku, ima 6 bodova manje u odnosu na QPR. Ovo je sve, zaista, i ko hoće neku veću kvotu, može slobodno da proba i recimo gol gol 4 plus, gde je sigurno kvota, ako sam dobro zapamtio, pošto sam i to gledao, 2.8 ili 2.9. Tako da, ovo dovoljno govori sama statistika da iz ove sezone o ovoj utakmici. Sada Aston Villa, koju si već pominjao i spomenuo si da bi ti čak Keca igrao, eto ja sam stavio na ovaj tiket protiv Norwicha 2.25, kada se uđe onako i pogledaju rezultati jednih i drugih, ne znate ni šta da mislite, Aston Villa je od onog remija što je izvukla protiv Citya prvog dana decembra, izgubila 4 utakmice u ligi i dobro pobedila Liverpool u onoj smejuri od Liga Kupa. Dobro, to nećemo pominjamo. U svojom slučaju Norwich ove sezone klasična ekipa koja igra dobro protiv jakih, koja im otima bodove, ali protiv ovih sebi ravnih za sada imaju problema i baš očekujem da Aston Villa dobije Norwich. To je duel koji se prošle godine igrao u Championshipu, tako da očekujem triumf Aston Villa i na kraju krajeva Villa ih je dobila 5-1 na Carrow Road u prvom delu sezona. To nije zanemarljivo i nije svejedno izaći sada, dakle, samopouzdanje i stav i jednih i drugih će biti malo drugačiji. Na kvotu 2.25, dakle, evo samo da vam kažem, jedna ekipa je dobila 5-1 drugu na gostovanja, sad igra kući sa njima i kvota 2.25. A na stranu što zaista verujem da Aston Villa kvalitetniji tim i ne igra, rezultati nisu u skladu ni sa njihovim igrama i eto, zaista... No, ovo je derbi začelja, 19. protiv 18. to je 18. protiv 19. Tako je. I moj poslednji par, Carlo Ancelotti. Da, mora. Carlo Ancelotti mora da dobije na Goodisonu, dočekuju Burnley, kvota 1.70, naravno ono što se svima upada u oči jeste to da na Boxing Day i Everton i Tottenham i Manchester i Chelsea igriju kod kuće. Da. Jasno je da neko verovatno neće dobiti, znate već iz iskustva kako to ide, imate listu, vidite 4 para iz jedne lige, sigurni ste u sve, ali znate i sami, jedan, bar jedan neće doći, tako uglavnom biva, ne mora da znači. Naravno, dešavaju se i situacije kada jednostavno sve dođe, ali Everton protiv Burnleya, Cats, 1.70, znate svi za one serije koje Everton imao odličnih rezultata kod kuće, naravno sada to više ne izgleda tako, ali ipak novi trener i to kakav trener, kako trenersko ime, bez obzira na početak sezone u Napoliju i one neke lošije stvari koje su se dešavale, svakako je Ancelotti i dalje vrhunski trener i mislim da će doneti mnogo toga dobrog Evertonu, koji će sigurno uložiti dosta novca u januarskom prelaznom roku da dodatno pojača ekipu, a protiv Burnleya je red da se dođe do 3 boda. Evo, Everton je na primjer kvota 1.70, a ovaj par, moj poslednji, Luton Fulham, dvojka 1.75, uvek bi stavio na Everton, ajde što igra kući, u odnosu na to da je Fulham gost, i Fulham jeste jači od Lutona, ima mnogo bolju ekipu, ali Fulham na gostovanjima ove sezone baš je nepredvidiv. Čak i Luton koji je tik iznad zone ispadanja i zaista nije ekipa, pa nije u rangu Championship, odnosno tačno je tu donji deo, na granici ispadanja i bit će tu borba njihova za opstanak do kraja. 1.75 je dvojka, idem na to što su pobedili Leeds, sigurno je sada samopouzdanje poraslo i da uhvate opet neki ritam pobeda, da probaju da pojure Leeds i West Brom, iako im beže već 8, odnosno 11 bodova, čak i više, 9 i 12, eto, bar da probaju, jer je dug Championship i zaista serijom pobeda možete da uhvatite priključak, da izbegnu možda play-off, ali jači su od Lutona, ali kažem to ljudima, ali znate već sigurno, Fulham dvojka nije sigurica, daleko od toga, ali protiv Lutona vredi probati.
No dobro, i na ovom tiketu koji igramo za 500 dinara, kvota je 124, tako da i neki tako sistem je dolazi u obzir. Ovaj naredni tiket, iskreno ja ne bih previše obrazlagao, samo iz jednog razloga, to su utakmice koje se igraju tek za vikend i nema baš previše smisla da u ovom trenutku pričamo o tim mečevima previše. Evo, ja ću samo pročitati moje parove: Istanbul Başak Şehir, Kasim Paşa, Kets 1.45, Fulham Stoke, Gol Gol 3+, 2.25, Norwich Tottenham, dvojka 1.65, Watford Aston Villa, Gol Gol 3+, 1.97, ali kažem još jednom, nezahvalno je uopšte prognozirati te mečeve za vikend u ovom trenutku kada već znate da se u četvrtak igra celo kolo i nije baš najsigurnija opcija, može neko dobije crveni karton, da se povredi, da svašta može da se desi, ali eto, da ispoštujemo i da odigramo i neke parove vezane za vikend. A, eto i ja, Swansea, Barnsley, Cats 1.85, Swansea se bori za play-off, Barnsley u zoni ispadanja, igrali smo protiv Barnsleya i na ovom tiketu na Boxing Day protiv VBA, da li će doživjeti dva poraza za redom, to je zaista nezahvalno što kaže Lazar. Lično smatram da je Swansea mnogo bolji i na kvotu 1.75 vredi probati. Southampton, Crystal Palace, dobro, to i šta god se desilo na Boxing Day, ovo što ja predlažem, 0-2 na toj utakmici. 0-0. Isto kao protiv Newcastle što smo uhvatili, to je bila jedna jako slaba utakmica, na kraju je pao jedan gol, ali i ovde ne očekujem više, 1.69 je čak kvota, nije loša. West Ham, Leicester, gol, gol, 3+, eto i tu golovi, West Ham opet je sposoban svakom da da gol, Leicester takođe će im dati sigurno neki. I ono što je zanimljivo, eto, igraju i Škoti, i baš igraju 29. Celtic Rangers. I posle dugo, dugo godina Rangers je konkurentan, može da se nada tituli, kvota je 2.05 na Kece, ja sam odigrao na Celtic jer je i dalje kvalitetnija ekipa i dalje ih maltene non stop pobeđuju kada je bitno, tako da i kod njih je zaista znači domaći teren i malte ne na svom terenu Celtic je uvek pobeđivo u poslednje vreme, mada nije relevantno uzimati poslednje godine, jer tek sada je Rangers uspeo malo sa Gerardom da se konsoliduje, ne sa Gerardom, nego kao klub su se konsolidovali, a poklopilo se naravno sa Gerardovim dolaskom. I eto, Keca na 2.05, zanimljivo je ispratiti tu utakmicu svakako za vikenda, ja očekujem ipak Celtic da dopije to. Ukupna kvota 127,1 i sada su nam ostala ova dva tiketa koje smo igrali za po 100 dinara. Janče, hoćeš ti prvi, s obzirom da ti u ovu odbojku zaista sve možeš da ispričaš ljudima bez problema iz glave. Ja već moram da se posložim internetom za neke stvari, za neke ne moram, ali s obzirom da su u pitanju Liga 1, Liga 2 i konferencija, potrebna je ipak mala pomoć. Ne mogu sve to da držim u glavi, previše bi bilo. Pa ništa, i odbojkaši, odbojkašice u seriji A igraju u četvrtak, to je kod njih Santo Stefano dan, dakle nije Boxing Day, nego Sveti Stefan. Biće zanimljivo, ima zanimljivih utakmica, eto, imam veliki visok procenat pogađanja odbojkaških mečeva, pa smo probali smo ovoga puta jedan baš odbojkaški, pa eto vi prepišite. Nezgodno je, opet ponavljam, ne znam, kvote ne izlaze još uvek, bit će ovde nekih nižih, na primjer Peruđa Latina, ajde da počnemo od toga, H1 na 2.5, dakle 3.0 će tu dobiti Peruđa, e sada tu kvota može biti 1.25, 1.30, nisam siguran, možda i malo viša, tako da eto, uzmite u obzir, ko hoće zicere, to je jedan zicer, na primjer Padova Modena plus poeni, znamo da će biti 1.85 kvote i bit će tu negde oko 180. Lično mislim da Padova sigurno može da im uzme set i automatski to ulazi u taj plus. Ako im ne uzme i više, dakle izbjegavajte možda dvojku na Modenu sa hendikepom, nezgodna je Padova, ima jako dobru ekipu. Dakle, Padova Modena plus poeni, Peruđa hendikep 1 na 2.5, Pjaćenca Lube plus poeni, jako je Lube dominante, nevjerojatno će pobediti. Pjaćenci ima jednu iskusnu, dobru ekipu, igraju naši Gagi Stanković i Kasmanović i verujem da na svom terenu sigurno neće u Pala Banci izgubiti 3-0, a kažem i oni ako uzmu set, to će biti dovoljno za plus poene. I Milano Monca, jedan komšijski derbi, H1 na 1.5 će biti postavljen,
tu baš nemam predstavu, možda 1.40-1.50 će biti taj hendikep, to Milano zaista dobija 3-1 onako, verovatno, ali i 3-0 dolazi u obzir i prolazi par svakako. To je što se tiče odbojkaša, dakle 4 utakmice, maltene sam sve odigrao i u jednoj i u drugoj ligi. Jedino u sredu se igra, dakle na, baš na katolički Božić igraju Ravena Trentino, to sam izbegao naravno. Bergamo Novara sada kod Ama, H2 na 1.5, Novara se probudila, pobedila u derbiju Castelmaggiore 3-0 i obavezno iskoristite ovo da, da će dobiti Bergamo i trebalo bi da bude jako dobra kvota. Castelmaggiore Caserta, to je jako zanimljivo, Castelmaggiore Caserta, tačan broj setova 3, igrajte slobodno i to bi trebalo da bude dobra kvota. Lazare Caserta je njihov vlasnik, direktor, kak predsednik da ga nazovemo, poludeo što su izgubili kući od Kune i otpustio 5 igračica, dakle, znate da odbojkaši imaju od 12 do 14 u sastavu, da on, mislim da oni imaju 13, dakle on je gotovo pola ekipe otpustio, pritom najbolje ostao igračice, i priključili su junior devojke iz, iz juniorskog pogona, igraće do kraja sezone, eventualno ako angažuje neku, mada ja lično sam igrač, ne bi dolazio u taj klub da, sam, da, da, da me sutra otpuste jer sam izgubio, tako da obavezno igrate tačan broj setova, 3, 3-0 će biti za Castelmaggiore, bilo bi i da nije, da, da nije otpustio ekipu, bilo bi da se igra eto 3-0, 3-1, ovako sigurno će ih dobiti, pogotovo što je otpustio maltene najbolje igračice, dakle, tačan broj setova, 3, ajde da vidimo kvotu koja će biti, da li su bookmakeri saznali za ovu informaciju ili ja sada otkrivam. Moguće da nisu. Da, a dok gledate podcast, brzo idite, izaći će već kvote, pa odigrajte na, na Castelmaggiore ili onaj hendikep 2.5 ako bude bio, ili ako bude 1.5 igrajte slobodno 3-0, ne može Caserta da im uzme set. Corneliano Busto Arsizio, derbi prvi protiv drugog, Corneliano je mnogo jači, jako je Busto drugi, igra jako dobro, Corneliano će to dobiti 3-0 ili 3-1, dakle na hendikep 1.5, za one, ajde da kažem, hrabrije, možda probajte isto tačan broj setova, 3, to će biti odlična kvota, jer kažem, igraju prvi protiv drugog, ali onako, realnije možda da ispuste jedan set eventualno. Cuneo Perugia čist kec, mislim da će biti dobra kvota na čisto keca, da nema potrebe da se dodaje hendikep. Monca Firenza 1.5 hendikep na Moncu, koja bi trebala to da dobije 3-0 ili 3-1. I Filotrano Skandić i H2 na 1.5, dakle da Skandić to dobija 3-0 ili 3-1. To će biti verovatno neka niža kvota, ali zicere onako, pa iskombinujte, eto, dao sam predlog i za poene i za zicere, ima tu od svačega po nešto, u svakom slučaju nadam se će biti dobitan tiket jedan, onako cela odbojka, mada ima mnogo parova, da vidim 3, 4, 5, 10 utakmice, to je zaista teško uhvatiti sve, da se ne dobro, lažemo. Dobro, ali opet ponavljamo po ko zna koji put, zaista, i meni je ovaj malo mučno ponekad kada, kada ponavljam jedno te isto stalno, ali mi ovo igramo kao predloge, dakle, izaberite ono što vam se čini kao najsigurnije, ukupno setova 3 protiv ovoga što je otpustio pola tima i to startnu postavu, dakle, to odigrajte sigurno, koja god da je kvota, nije ni bitno, a ovo ostalo... Ne, ima 10 mečeva, ovo je specijal izdanje, kada sam izvukao 4, došla su sva 4 i obično je dolazilo u dobrom procentu, sad baš svih 10 nije realno, neću ni sam staviti svih 10 na tiket, pa, ali... Logično, ko će ali... da odigra 10 utakmica na tiketu? Tako je. To je... Ali... Trebalo bi da dođe u visokom procentu, a vi poslušajte objašnjenja pa procenite sami. Ja sam igrao, kažem, niže lige, da krenemo od Bristol Rovers, Wimbledon Cats, Bristol 5 i Wimbledon 19, 6 od poslednjih 7 međusobnih utakmica kada je Bristol bio domaćin je dobio protiv Wimbledona, kvota vrlo lepa 1.72, ovako samo ću dati par objašnjenja, Southend MK Dons 3+, kvota 1.75, zatim Barton Tranmer Kec 1.60, ovo je vrlo dobra kvota i trebalo bi rutinski Barton da dobije ovu utakmicu. Swindon dočekuje Cambridge, Kec je 1.85, u pitanju je Liga 2, Swindon je prvi,
i mnogo je jači od, od ekipe Cambridgea i ja sam onim regatama uvek navio za Oxford, tako da ovaj, valjda i zbog toga želim da, da odigram ovaj par. Salford Crew 3+, Salford ima gol razliku 24-31, Crew ima 38-24 gol razliku. Prvi deo sezone utakmica je završena rezultatom 4-1, dakle 5+ je došla, ne 3+. Naredni par, Dagen Red, Ebbsfleet, gol 3+, je 2-0-5, Dagen Red ima gol razliku 30-34, ali nije me to povuklo, povuklo me gol razlika Ebbsfleeta, koji ima 36 datih i 48 primljenih i nalazi se u zoni ispadanja. No. Dakle, ljudi su dali 36 golova do sada, ali su primili 48, odbrana kao da ne postoji. Eastleigh Aldershot 3+, ovde znak opreza, u poslednjih 8 utakmica 6 puta je došlo međusobno 0-2, ali jedni i drugi generalno igraju vrlo atraktivne utakmice ove sezone, međutim, zaista je tu negde na ivici tradicija i ono što igraju ove sezone, tako da je nekih 50-50 za ovaj tip. Chesterfield, Solihull 3+, 1.60 i mislim da je ovo vrlo, vrlo lepa kvota naredna. Notts County, Maidenhead, Cats i 3+. Dakle, hteo sam da igram prvo Cats-a, onda sam vidio koliko u stvari golova pada na njihovim utakmicama. Spojio sam te dve stvari jer je Notts County trenutno bolji, kvota je 2.50. Dakle, na ovih koliko ima 3, 6, 9 utakmica, ukupna kvota je 236,5, naravno sve se igraju na Boxing Day i zaista onako izaberite šta vam se sviđa, svi su parovi sem Dagen Red, Ebbsfleet od 16 časova, pa lagano sednete, upalite neki od sajtova gde pratite rezultate ili sajt Kladionice Mozart i ispratite sve ove mečeve do 18 časova i ako sve bude kako treba, još uzmeti neki novac na kraju, nikad bolje. Yeah. Eto, to bi bilo sve za ovu emisiju iz Keca u dvojku. Naredno druženje zakazujemo za 31. decembar ili 1. januar ujutru. Vidjet ćemo kada će izaći podcast. U svakom slučaju, parovi će biti za prvi dan 2020. godine, kao i za naravno neke naredne dane i opet u fokusu Englezi ko bi drugi. Hvala na pažnji i prijetno. Više fudbala. Da li si probao novu aplikaciju Mozart?